Najnoviji slučaj za koji sam saznao, pouzdano saznao iz proverenih izvora, je kriminalna afera potpredsednika vlade Rasima Ljajića. Rasim Ljajić je vođa jednog od narkokartela na području Srbije. Policija ima sva operativna saznanja, sve ima dokumentovano i niko ništa ne preduzima. Zato što je potpredsednik vlade. Šta hoćete vas dvojice? Šta je bre? Mogu, govorim molim istinu. Molim poslanike da... Kazni bre Majo. Pokazat će tebi zločinac. E, dobro, videćeš. Ana Brnabić je već parafirala Dublinski sporazum. Ana Brnabić treba da bude, ako je parafirala, obešena. Istog časa na Terazijama. Istog časa obešena. A pored nje je obešen i Aleksandar Vučić. Znači, slobodno, neka se ode u javnost da sam to rekao. Da poslanička grupa bude nazvana oligofrenom, ja ću vam reći, oligofrenost, mentalna retardacija, duševna zaostalost i slaboumnost. Ja sam stvarno zgranut šta zdravstveni radnik može da kaže. Hvala. Ovo je nedostojno ovoga parlamenta. Ovo je nedostojno poslaničke funkcije. Ko može iz vlasti sebi da dozvoli da opoziciju nazove mentalno retardiranu? I kuda to vodi? A šta je poziv na vešanje? Ne razumem. Šta je u vašem žargonu, u vašem rečniku? Šta je poziv za vešanje? Verovatno nešto lepo. Ja molim Ljotića da ne bude Ljutić. Kaže koordinator Ljotićevskog udruženja, novi omiljeni pešadinac Dragana Đilasa, da se ovde podnose amandmani iz nekih razloga koje će on sada da objasni svima. Nije morao toliko da se trudi, ne želimo da se preznoji. Ako se već doterao za sednicu... Dobro večer, vi gledate Upitnik. Poslednji primeri verbalnog nasilja u medijima i u parlamentu povod su za večerašnju emisiju. Zbog čega je normalan dijalog proteran iz srpske politike? Mogu li vlasti i opozicija razgovarati o ključnim državnim pitanjima snagom argumenata umesto obračuna i sukoba? Da li ponašanje političke elite podstiče podele u Srbiji? Moji gosti su Marija Obradović, potpredsednica glavnog odbora Srpske napredne stranke i narodna poslanica. Dobro večer. Dobro večer. Đorđe Milićević, šef poslaničkog kluba Socijalističke partije Srbije i potpredsednik Skupštine Srbije. Dobroveče i vama. Dobroveče. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke i šef poslaničkog kluba te stranke. Dobroveče. Dobroveče. I Boško Obradović, lider Srpskog pokreta Dveri i šef poslaničke grupe Dveri. Dobroveče. Dobroveče. Gospođo Obradović, videli smo po ko zna koji put neke scene, pre svega iz Skupštine. Kako biste vi to ocenili? Šta se dešava u Srpskom parlamentu? Srpski parlament jeste sastavljen od ljudi koji su u dobroj meri slika Srbije. To su narodni poslanici. I ono što delom jeste atmosfera u društvu, čini se da još agresivnije se oslikava u parlamentu. Verovatno se i način izbora poslanika, odnosno pripreme poslanika, odnosno lista pre izbora, na nešto drugačiji način nego što je to bilo ranije bira. Možda su neki kriterijumi obezvređeni. O svemu tome možemo da razmišljamo i da pričamo i tokom emisije. Ali u svakom slučaju, sve ono što se dešava u parlamentu je i slika nekog našeg, pored političke pripadnosti, slika nekog našeg kućnog vaspitanja, slika miljea iz kojeg potičemo, slika našeg stepena obrazovanja. Tako da to nije nešto čime možemo se pohvalimo danas u Srbiji. Žao mi je što smo stigli do ovog stepena ponašanja u srpskom parlamentu, jer ima mnogo, mnogo dobrih stvari koje srpski parlament radi, mislim, pre svega na zakonodavnu ulogu. I to bi trebalo da bude prioritet, a ne da kada pomislite na Skupštinu, pomislite na ove nemile scene. Gospodine Milićeviću, šta ovi događaji govore o pre svega srpskom parlamentu? Gospođo Olivera, ja najprej moram da vam kažem da ova večerašnja emisija, ono što je suštinski, po mom ličnom mišljenju, najvažnije, potvrđuje da su mediji u Srbiji objektivni, profesionalni, slobodni i nezavisni. I da su mediji garant istine u Srbiji. I ova večerašnja emisija zapravo dezavuiše svu onu priču koju smo slušali
prethodnih dana od nekakvog, ne znam ni ja, družine koja sebe naziva Savezom za Srbiju. Ajmo da se vratimo tebi. Ali moram to da kažem, koji sebe naziva Savezom za Srbiju i koji sve vreme pokušava da vrši pritisak na medije i da se bavi uređivačkom politikom javnog servisa. Dajte evo večeras sedimo, pozicija parlamenta. I opozicija i razgovaramo o onome što su aktuelne teme. Dakle, kada je reč o parlamentu, ajde da vi ste ovde napravili jednu retrospektivu, ali ovo su dve različite stvari. Gospodin Šešelj, ja nisam danas bio prisutan, ali koliko sam shvatio je postavio poslaničko pitanje. Tako. A znaš da sam potpuno u pravu bio? Znači, gospodin Šešelj je postavio poslaničko pitanje, što je u skladu sa poslovnikom o radu Narodne skupštine. Poslanik ima pravo da postavi poslaničko pitanje, a izvršna vlast ima obavezu da odgovori na to poslaničko pitanje. I mislim da je predsjednica Skupštine dala adekvatan odgovor. Sa druge strane, govor mržnje i politička ostrašćenost. Jer kako drugačije nazvati skandalozno i monstruozno poziv na ubistvo predsjednika Srbije i premijerke je naravno za svaku osudu. Kada govorimo o dijalogu u parlamentu, mnogo je važno da imamo jedan realan, odgovoran i ozbiljan odnos sa pogledom u budućnost. Slažem se u potpunosti. Potrebno je daleko više poštovanja. Potrebno je da postoji jedan prag političke tolerancije i kulture koji niko od nas ne sme i ne treba da pređe. I ja mislim da mi uvek možemo da krenemo od onoga što je valjda svima nama zajedničko, a to je prosperitet Srbije. I onda da tu debatu sa terena politikanstva prevedemo na teren argumentovane demokratske rasprave i sučeljavanje mišljenja. Ono što ste i vi rekli, ne snaga sile, već snaga argumenta. Mržnja ne gradi, mržnja ne doprinosi. I ovdje imamo jednu ključnu reč, a to je pristojnost. Da iz javnog diskursa izbacimo sve ono što je negativno, kako bi imali pristojnu komunikaciju i pristojan dijalog u parlamentu. To je sve na nivou lepih želja i onoga kako bi trebalo. A ovdje vidimo i vidjet ćemo još neke momente iz Skupštine, iz našeg javnog prostora, koji nisu skladni. Pristojnost znači odgovorno obavljati posao za koji smo preuzeli odgovornost, dobili mandat od građana. S druge strane, snositi i odgovornost za greške koje su učinjene. Hoćete li vi snositi odgovornost da to što ste u formi poslaničkog pitanja izneli i optužbu protiv potpredsjednika vlade? Kako kad je istinita optužba? Potpuno istinita. Ali ko to utvrđuje? Državni organi ili vi na sednici Skupštine Srbije? Policija je to već dokumentovala. Samo još ne potpisuje niko krivičnu prijavu. I to ćemo sutra videti sa ministrom policije šta se radi dalje na tome. Ali nemojte mi sad takvo pitanje postaviti, nego i kao prethodnim kolegama, da se prvo izjasnim o suštini pitanja. Atmosfera u parlamentu pre svega zavisi od vladajućih stranaka. A u radu parlamenta najlakše je sagledati sve defekte demokratskog razvoja političkog sistema. Gospođica Obradović je malo pre rekla da parlament donosi zakone. Donosi na najgori mogući način. I to nisu zakoni u pravom smislu reči. Oni nisu doneti na ustavnom propisan način. Ako mi vodimo istovremeno raspravu o 40 ili 30 tačaka dnevnog reda, ovo sad već nije tema emisije, ja sam nema se striktno držala. E, ajde, čuti malo, Marija, pusti da ja nemojte tako, svoje. Nemojte, molim vas, pa niste u Skupštini, pa nemojte tako. Ja sam čutao kad je ona malo govorila. Malo ste se odmakli od pitanja, pa zbog toga. Ne, želim ne, nisam da se uopšte odmakao, govorim o atmosferi u parlamentu. Govorite o načinu donošenja zakona i to na loš način. To je najgori način donošenja zakona. Drugo, od 5. oktobra na ovamo, mi imamo jedan pad u razvoju demokratije. Nemamo uspona nikakvog. Parlamentarne demokratije. Zato što smo ograničeni na sve moguće načine. Skandalozno je da se narodni poslanici novčano kažnjavaju zbog opomena koje su mi izrečene. Ne, nego bi skandalozno bilo je da vređate kao što ste mene uvredili na samom početku. Nemojte lično nikakvog vređanja. Ja samo želim da odbranim parlament kao neko ko je deo vladajuće većine. Pustite gospodina Šešelja da završi, pa onda gospodin Obradović, pa vi. Ovo je ponašanje za čaršiju, za mahalu, nije to ponašanje za normalan razgovor. Čuli smo i vas odlično. Izvolite, nastavite. Završite. Nemilosrdno se kažnjavaju poslanici novčano, pa još onda, još veći cinizam. Te se pare daju humanitarne svrhe. To je proklet novac. I to sad dati siromašnoj deci ili nevoljnicima bez krova nad glavom i tako dalje. To je strašno. Dobro, dakle, od načina vođenja. Dakle, mi smo imali
jedan brz demokratski razvoj početkom 90-ih. Ona prva skupština koja je konstituisana 91. godine bila je najdemokratskija, jer su poslanici često mogli da govore neograničeno, pa i dva puta se javljaju za reč, izuzetno su ograničavane diskusije, pa baš kad je neka žurba i tako dalje. Pa i to je period kada smo, gospodine Šešelj, imali mnoge incidente u Skupštini. Sećamo se incidenti i iznošenje u Skupštini i svega što su radili predstavnici Srpske radikalne stranke. Incidenti u Skupštini su uvek bili posledica nedemokratskog ponašanja vladajućih faktora. Ako kažete da je to bilo doba, zlatno doba parlamenta, a sećamo se šta su radili sve Srpske radikale. Moram još jednu primetbu da vam iznesem. U pogledu teme današnjeg razgovora, i već smo čuli da se govori o govoru mržnje, nema ovde uopšte govora mržnje. Kad pozovete na nečije ubistvo, to nije govor mržnje. Treba malo naučiti, sesti. Govor mržnje je striktno definisan u međunarodnim dokumentima. On se prvi put pojavio u engleskoj parlamentarnoj tradiciji. Ovde je reč o nasilju koji uključuje i govor mržnje. Pa nema ga. Dobro. Govoram, da vam objasnim zašto ga nema. Vi nećete da čujete. Molim vas, vi ste vaše vreme potrošili. Ajmo svi da imate ravnopravno vreme. Niste mi rekli koliko imam vremena. Gospodine Obradoviću, dakle, šta je vaša ocena? Pa pre svega ja bih želeo da istaknem da ste napravili jedan mali propust u najavi same emisije. Pored toga što sam predsednik Srpskog pokreta Dveri, šef poslaničke grupe Dveri u Narodnoj skupštini, ja sam jedan od 10 osnivača Saveza za Srbiju kao najvećeg opozicionog bloka formiranog na srpskoj političkoj sceni u poslednjih 15 godina. Dobro, opisu svojstvu šefa poslaničkog kluba. Ja samo ne bih voleo da je zabranjeno pominjanje Saveza za Srbiju na radio televiziji Srbije. Evo, spomenuli ste. Ajmo dalje. I drago mi je da imamo priliku da se posle 8 meseci jedan lider opozicije pojavi na radio televiziji Srbije i nadam se da neće proći ponovo 8 meseci da pozovete i nekoga drugog iz opozicije. Hajde da stanemo na ovom mestu, pošto je ovo vaše šesto gostovanje. Hajde da ja onda kažem svoje mišljenje, ako je dozvoljeno. Dozvolite, nastavite. Ili možda drugačiji plan emisije. Zbog gledalaca jako je važno da znaju da je ovo vaše šesto gostovanje u Upitniku. Vi ste ovde najčešći gost od svih prisutnih večeras. Bili ste tri puta u 2017. Ovo vaše drugo gostovanje u 2018. Da li je tačno da 8 meseci nije lider opozicije, nije gostovao na radio svojstvu pojavljuješ. Dakle, dobro. Vi ste šesti put u ovoj emisiji, da zaključimo. Dobro. Izvolite dalje. Dakle, vrlo je karakteristična i sama najava koju ste pripremili u kojoj ne postoji ni jedan primer uvrede i teških reči koje koristi vladajuća većina i u Narodnoj skupštini i van Narodne skupštine. Od onih pozivanja da se ubije 100 muslimana za jednog Srbina od Aleksandra Vučića koje je izgovoreno u Narodnoj skupštini Republike Srbije svojevremeno... Ali, mi ne možemo ovako da vodimo emisiju. Boško, upravo je vaš poslanik se žalio na to kakav je imao tretman u emisiji. Prvo ste rekli da niste bili u emisiji, pa vas Olivera demantovala. Ako ja nemam pravo, vi recite, pa evo, ja ako sam ja više koji mislim da ja izađem, da ostanete vi zajedno sa vlašću. Ja ne zamišljam emisiju tako s gospodinom Obradoviću. Svako govori šta žele. Čuli smo predstavnike Dveri. Mogu ja da završi rečenicu ili da, ali opozicija nema pravo na reč u vašoj emisiji? Prošlost. Slobodno recite. Možete da završite rečenicu. Evo, onda ću biti vrlo precizan. Dakle, kada govorite o problemima verbalnog nasilja, uvreda, netolerantne društvene atmosfere, u skupštini vanje, u političkoj kulturi Srbije, morate da prikažete i veoma teške reči koje koristi vladajuća većina. Od Aleksandra Vučića, koji svoje političke protivnike naziva secikesama, kretenima, izdajnicima, lopovima, a trebalo bi da bude... Ima tu dosta istine, moram da kažem. A trebalo bi da bude predstavnik svih građana Srbije, a ne samo Srpske napredne stranke. Do, recimo, gradonačelnika Subotice Bogdana Labana, koji je jednom univerzitetskom profesoru pretio da će mu iščupati grkljan i da će mu staviti betonske cipele. Da li je on smenjen sa mesta gradonačelnika Subotice i da li se Srpska napredna stranka ikada izvinila za jednu ružnu reč koju je izgovorila svojim političkim protivnicima? Ja tvrdim, nikada. Dakle, hoću evo, da poentiram. Ovo je sad treća stvar. Ja ne znam da je prošlo dva minuta, ali poentiram, treća laž. Vi ćete imati prilike. Poentirajte, završite. Vrlo je jednostavna pa, stvar. Ja sam poprilično i često žestok u svojim govorima. Ja preuzimam deo političke odgovornosti i na sebe. Ali ne može samo opozicija da bude odgovorna. Odgovorna je i vladajuća većina i još odgovornija od opozicije. Da bismo imali jednu tolerantnu političku kulturu, moramo da omogućimo debate. Ako nema debata u parlamentu i na javnoj televiziji, na javnom medijskom servisu, radio televiziji Srbije, onda rastu tenzije. Dakle, ja vas pozivam vladajuću većinu da preuzme svoj deo odgovornosti, da se izvini kada pogreši. Mi iz opozicije to uradimo. Mi javno kažemo da pogrešili smo. Izvinjavamo se i građanima i svojim političkim protivnicima. Ali od vlasti nikada nismo čuli ni jedno izvinjenje. To nije normalno priznati. Zaslužuje li čovjek koji je izrekao javno, pozvao na vešanje, zaslužuje li da uopšte bude poslanik u parlamentu?
A da li ste vi uopšte preneli na Radio Televiziji Srbije šta sam ja rekao tim povodom? Da sam se ja ogradio te izjave, sam se izvinio, ali da sam rekao, reči su neprimerene, ali tema je važna. Zašto ne kažete o čemu je bilo reči? O posledicama migrantske krize. Ovde niko nije kritikovao temu, nego način. Dakle, čekajte, reči... ali da li je normalno da vlast naseli 100.000 migranata u Srbiju u narednih nekoliko godina? A da li je normalno da onaj ko poziva na vešanje sedi u poslaničkom klubu? Nema poziva na vešanje i ne sme da bude nikakvog nasilja i to nije politika Dveri i nikada neće biti politika Dveri. Gospodin Obradović, samo treba prenesete. Kako vi razumete ove poruke opozicije, ove kritike da ih vlast tretira kao neprijatelje, da ih također naziva različitim imenima i da nema dijaloga? Ovo što smo videli u ovih 15 minuta, to vam je zapravo mala slika parlamenta srpskog, i odnosno Republike Srbije, i ono što se svakodnevno dešava. Jedan od sagovornika je rekao da to zavisi od vladajuće većine. Vidite, da sve vreme pokušavam zaista i biranim, odmerenim rečima da sačekam šta je to što će reći moji sagovornici pa da repliciram, ali oni su uporni u iznošenju neistina, da ne kažem nešto grublje. To što izleti iz tebe. Sa druge strane, upravo sam htela da kažem da je bilo izvinjenja. Ja sam taj primer. To se nisi izvinula kad si nas nazvala majmunima. Nemojte tako. Nemojte. Htjela sam to da spomenem. Pa u normalnoj komunikaciji valjda je važno da se oslovljamo i sa vi. A kad je ona meni upadala u reč, nista intervenisala. Upravo sam to htjela da spomenem. A ona je vlast. Meni je jako neprijatno zbog toga što se to dogodilo. To je bilo u žaru političke borbe kada sam koleginici se neprimereno obratila i uputila izvinjenje. I oni ljudi koji mene poznaju znaju da to nije moj način komunikacije, ali jednostavno to se dogodilo u parlamentu. Bila je tema Kosovo i emocije su bile uzavrele. Nakon toga uputila sam izvinjenje. Postoje tragovi o tome i to je skupa lekcija za mene. Kada neko, čiji to nije način ponašanja, tako nešto ostane zabeleženo zauvek. I meni je jako žao zbog toga i mislim da je to dobra lekcija za mnoge ljude. Ali nismo čuli izvinjenja sa druge strane. Dakle, to je treća stvar da krenemo nazad, ono što je kolega Obradović pričao. Dakle, nije tačno da se nismo izvinili nikada, to nije tačno. Ne samo mi, nego i drugi ljudi. I to postoji na političkoj sceni Srbije. Ali vi to ne želite da priznate. Samo želite ružno da izvlačite napred. Da nema dijaloga, i te kako ga ima, ali u dijalogu ne možemo da se koristimo neistinama. Vi ste rekli vlast će naseliti 100.000 migranata u narednih nekoliko godina. Ako sam ozbiljan političar, ako sam deo najvišeg doma u Srbiji, gde se odlično donose zakone, uzgred ono što ste vi rekli, zakoni se donose na sasvim... Poruk sistem. Ne. Ne radi se uopšte na oruk sistemu, radi se o tome da poslanici radikalne stranke vrlo retko učestvuju u radu odbora, da ste jako neozbiljni kada se tiče rada, konkretnog rada na zakonima, jednostavno pravite reality u Skupštini, i kada bi se ja okrenula vašim ciljevima i ono što jeste vaša politika, ne znam da li bih mogla precizno da definišem, ali ono što jeste prva asocijacija na radikale u parlamentu su incidenti, skandali, vređanje, posebno kad su žene u pitanju. Lično sam to osetila na svojoj koži, evo i od samog početka emisije, ali nemojte da mislite da se neko plaši vas. Čekaj, neko je kome počeo da upada u reč. Ne bi vas, niti bilo koje opozicije. Ali možete li, osnovni red da se oslovljavamo sa vi? Zar ne? Što je to osnovni red? A zašto ne bi bio? Pa što, zašto bi bio? Pa evo, gospodine Šešelj... Izvinite, molim vas. Evo, vas oslovljavam sa vi. A poslanici se obično na ti oslovljavaju Narodnoj skupštini. I kad se u televizijskim emisijama običe... Ja nisam 18 godina bio na ETS-u, pa ne znam ta vaša pravila. Vi ste bili proletos, mi smo se videli i razgovarali o ovoj emisiji. Ono je bilo u okviru kampanje. E, pa u okviru ovoga ili onoga bili ste. I samo jedna rečenica, oprostite, oprostite. Kako da insistiramo na pozitivnoj priči u parlamentu? Za to je uvek potrebno dvoje. Ne vredi da smo mi pristojni i odmereni da insistiramo na nečemu ako će sa druge strane biti neko kome je jedini cilj da napravi skandal. Gde je kraj toj priči? Gde je kraj? Zašto? Šta je osnovni uzrok da mi nemamo dijalog? Vaši kritičari tvrde, kritičari vlasti tvrde da ona ima dvostruke aršine kada su u pitanju i postupci vlasti, odnosno dela opozicije i ovog nekakvog drugog dela opozicije. Kažu drugačije tretira radikale, gleden kroz prste, toleriše incidente, a drugačije reaguje opomenama, kaznama na, recimo, Dveri i jedan broj opozicijalnih stranaka. Pitate me kao predsedavajućeg ili kao šefa poslaničke grupe? I kao predsedavajućeg i kao šefa poslaničke grupe. Kao predsedavajući nikada u Skupštini nisam želeo da sprečim demokratsko sučeljavanje mišljenja i demokratsku raspravu.
argumentovano sučeljavanje mišljenja u skladu sa poslovnikom o radu Narodne skupštine i vrlo retko, osim kada je zaista ugroženo dostojanstvo Narodne skupštine Republike Srbije, kada smatram da je ugroženo dostojanstvo, izričem opomene, to gotovo nisam uradio dva ili tri puta, evo mogu kolege da potvrde. Mislim da ovdje imamo... Ali vi ste malo čas stali u odbranu doktora Šešelja, rekavši da je u formi poslaničkog pitanja zanemarili ste da je sadržana jedna optužba. Šta je potrebno u parlamentu da se dogodi pa da... Niko ne sprečava dijalog u parlamentu. Ja sam samo razdvojio dve stvari. Neproverenu informaciju. Ja sam samo razdvojio... Olivera, molim vas, čekajte da objasnim. Ja sam razdvojio dve stvari. Gospodin Šešelj postavio pitanje, a na drugoj strani imate poslanika Dveri, čije osnovno obeležje političkog delovanja destrukcija. I ta destrukcija dolazi do jednog vrhunca, jer kako drugačije definisati kada neko pozove na ubistvo predsjednika Srbije ili premijerke. Dakle, to je gnusan i zločinom motivisan poziv na puč, na rušenje državnog temelja uređenja jedne države, na stvaranje anarhije. Dakle, anemični ste. Ne možete da pokažete svoje vrednosti kroz demokratsku raspravu, kroz demokratsko sučeljavanje mišljenja. I onda udarate, da bi politički preživjeli, udarate na one koji su personifikacija uređene i ozbiljne države. Ne može li vera na silu? Ne može nasiljem. Manjak političkog uticaja i kad nemate izbornu volju građana, nemate građane u sebe, ne možete to nadomestiti nasiljem nikako. Demokratija se jedino ostvaruje na izborima. Oni su se udružili, ja nemam ništa protiv, ovdje se pominje nekakav savez za Srbiju, ja nemam ništa protiv. Oni su se udružili, ali ne da bi predstavljali alternativu vladajućoj koaliciji, već da bi politički preživeli. Danas čujemo i nekakav bojkot nekih izbora koji će biti održani tokom decembra meseca. Pa čekajte, jer opozicija ne priželjkuje izbore. Oni non stop govore o izborima, a zapravo se mole da do izbora ne dođe. A kad dođu izbori, onda ih bojkotuju. Pa ne bojkotuju ih zato zbog što postoje nekakve zakonske neregularnosti. Već zato što nemaju volju birača i što bi njihovo učešće bilo jednako rezultatu bojkota. Hvala vam. Mi smo čuli reakciju potpredsjednika vlade Ljajića koji kaže da se stvar istera na čistac i da policija i sve službe objave, ako bilo šta imaju od, što bi posvedočilo vašim tvrdnjama, ili njegovo mesto u vladi potpuno besmisleno. Čekamo ishod. Šta bi trebao taj ishod? A da li bi trebalo da odgovarate ako niste govorili istinu? Ako nisam govorio istinu, trebao bi da odgovaram. A evo neka kaže sutra ministar unutrašnjih poslova da nisam govorio istinu. Evo, izazov. Spremni ste za krivičnu prijavu, eventualno, ukoliko niste govorili istinu. Naravno. Jer ja uvek isključivo istinu govorim. U redu. Ajde da vam sad kažem ono što malo pre mi niste dozvolili. A kažite mi, samo da završimo ovaj deo. Da bi ozbiljili malo razgovor. Evo, da ga uozbiljimo. Tvrdi se da sve to što ste danas izjavili, izjavili ste zbog predstojećih izbora da biste na neki način pomogli Zukorlića, koji je Ljajićev politički oponent. Slučajna je koincidencija da sam uoči ove sednice saznao za te podatke. I proverio sam i potpuno su tačni i... Zato sam nastupio. Ja ne izlazim u javnost sa neproverenim podacima. Znate kako, koincidencija u politici je toliko retka. Naročito kod ljudi koji se tako dugo bave politikom. Tako da meni je jako teško da poverujem u sve ovo. U svakom slučaju... Mogu ja sad da kažem svoje dokumente? Nije li to i narušavanje kredibiliteta vaše vlade? Zaustila sam to da kažem. Hoćete li biti ljubazni da vodite ovo na jedan... Završite, upravo je gospodin Šešelj da završi. To je igranje, onda je dao mogućnost i drugim ljudima da se tako igraju. U redu. Ali ovo je, vidite ovo, ovo je sve prazna priča koja samo vreme troši. Ništa nismo čuli. Ovo da vam kažem. Ajmo neke stvari da razjasnimo, da ih definitivno razjasnimo. Kod nas postoji zloupotreba termina govor mržnje. Kad nekome opsujete majku, onda vam kažu govor mržnje. Kad nekome nešto drugo kažete, govor mržnje. Nije to govor mržnje, da to jednom za svakda rešimo. Govor mržnje je isključivo vređanje na osnovu nacionalne, rasne ili verske pripadnosti. A ste li to radili, gospodin Šešelj? Molim? Jeste li vi to radili? Nisam. Nikada. A vi ste rekli da ćete u nekim svojim ekstremnim merama krenuti i od hrvatskog poslanika i od Nenada Čanka. Ne, ja nisam zato što je on Hrvat. Nenad Čanak je Srbin. Ja ne mogu nikako prema Nenadu Čanku
da primenim govor mržnje. To je nemoguće. Poslaniku iz Hrvatske, tako ste rekli. Nije on poslanik iz Hrvatske. Hrvatskom nije poslaniku, tačno. Tako ste rekli. On je iz Hrvatske neke stranke, ali jedan pojedinac poimenično. Da. To nije govor mržnje. To ja nisam rekao zato što je on Hrvat, nego zato što je izjavio tamo da sam ratni zločinac. Ja sam odlučio. Pa ste pravosnažno osuđeni. Kao ratni zločinac. Da, pa što za delo ratnih zločina. A što izmišljate? Za šta ste osuđeni? Pa niste videli pravosnažno. Presudu. Pa uopšte nisam osuđen za ratni zločin. Osuđen sam za deportaciju kao progon u okviru zločina protiv čovječnosti. Deportaciju samo. Dobro, i samo. Potom... I niko nije deportovan, a to je sad druga stvar koju ja nastavljam da se preganjam sa Hagom. Ali mi ne može niko reći da sam ratni zločinac. Uostalom, donedavno, dok to dosmanije nisu ukinule, u našem zakonu je bilo krivično delo prigovoriti nekome za zločin za koji je odležao kaznu. To nije smelo da se uradi ni ubici koji je odležao 20 godina zatvora. Nikomu posle 20 godina zatvora nije mogao reći da je ubica. E sada, nastanu to što ja pravim spisak kogod me je nazvao ratnim zločincem i što ću ja onda primenjivati određene mere, to je druga stvar. Ali to, ajde to da već, razjasnimo. To već liči na pretnju. Čekajte, pretnje su sastavni deo našeg života. Ja odgovaram sam. U parlamentu, dozvolite, u parlamentu mi smo čuli zahteve da gospodin Šešelj po zakonu o izboru narodnih poslanika više ne može... Je li ovo u redu da se ovako spominju članovi porodice? E pa onda ćemo da pogledamo još neke momente iz skupštinske debate. Imamo ovde aferu Gakovu gde je otkrivena velika plantaža. Onda tvrdiš posle po novinama da ja mrzim žene. Nije. Ja žene mnogo volim. A ne volim lapače koje se dočepaju vlasti pa misle da su sve i svja. Dalje, evo branete ovi u čije će šredove za mjesec dva dana. Evo što je interesantno. Ti prvo obri brkove pa dođi na sednicu. Umesto da razgovaramo i raspravljamo o predloženim zakonima koji se donose u interesu građana, od poslanika radikala čula sam tokom ove rasprave samo uvrede. Glupačo, alapačo, gaduro, beži tamo, ćuti bre. Ispod časti je razgovarati sa ljudima koji se tako obraćaju potpredsednici vlade i ministru u parlamentu i koji bi za svoje reči trebalo da se izvine. Gospodine Živkoviću, sledeći put ako budete počeli da veličate životno delo Hitlera, dobit ćete opomenu. Ko je kakav ovdje, ja bar mogu da ustanem, a vi da stojite posle toliko vinjaka, ne možete nikako. Poznato. E sad, naravno... Njegov komad garderobe košta i po nekoliko vagona pšenice i zato ja pitam Ministarstvo financija, poreske organe, odakle Balši Božoviću novac da može da kupuje skupu garderobu i da može u jednom letu aviona do londonskih butika ekskluzivnih da potroši po 20.000 evra. Da. Čuli smo još nekoliko inserata. Gospodine Obradoviću, ko ima koristi od ovakve situacije u parlamentu? Svakako ne građani Srbije. Pa vi ste upotrebili jednu veoma važnu reč, iako mi niste dali reč u onom drugom krugu razgovora, a to je dijalog. Mi nemamo dijalog u našem društvu. To je iluzija da ovdje postoji bilo kakav... Zbog čega? Šta je osnovni razlog? Pa iz prostog razloga što Srbijom vlada jedan medijski mrak, što nijedan lider opozicije 8 mjeseci ne može se pojaviti ni u jednoj političkoj emisiji, ni na jednoj beogradskoj televiziji s nacionalnom frekvencijom, ne samo na radio televiziji Srbije, radio televiziji Vojvodine, koji bi bile obavezni kao javni medijski servis. I pazite, kada vi onda ne možete da razgovarate, evo vam primjer, 2,5 godine, dozvolite... Da ste vi bili. E, mogu ja da završim makar jednu rečenicu? Pa, ali moramo odreagovati jer sam vas videla pre 6 mjeseci. Ja vidim da, iako sam ovdje usamljena opozicija, da su oni navikli da nema opozicije. E, usamljen si ti po drugom osnovu. Evo vidite, da. Dakle, ako dozvolite. Dakle, 2,5 godine ja sam narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Tema Kosova i Metohije nije stavljena na dnevni red. Tema o kojoj raspravlja čitav svet, ne razgovara se o njoj Narodnoj skupštini Republike Srbije, a za to vreme predsjednik Srbije tajno pregovara o nekakvom razgraničenju, podeli Kosova i Metohije, korekciji granica, menjanju našeg za naš. Isto je tako sa svim drugim ključnim temama. Pogledajte cenu goriva, pogledajte cenu maline, pogledajte pljačku penzionera sa smanjenim penzijama, pogledajte situaciju koju imate recimo sa rasprodajom naših prirodnih i prirodnih bogatstava, prodaja RTB-a Bor, prodaja PKB-a. Da li je to ikada bila tema?
Dakle, to je problem. Morate osloboditi debatu. Morate dozvoliti sučeljavanje vlasti i opozicije. A mi smo videli u parlamentu kako izgleda ta debata. Pa ne možete jednom godišnje ovako da nas pozovete i da glumite demokratiju i sučeljavanje. Nemojte, molim vas. U ovoj emisiji su gostovale sve parlamentarne stranke mnogo puta godišnje. 8 meseci Radio Televizija Srbije nije pozvala ni jednog lidera opozicije. Vi ste bili pre 6 meseci. Odlično. Ne. U ovoj emisiji. A nije istina. Dakle, ne samo vi, nego i druge televizije s nacionalnom frekvencijom. 6 dnevnih novina. Pazite, Savez za Srbiju, koji ovdje svi pominjem, je druga najveća politička snaga danas u Srbiji po svim istraživanjima javnog mnjenja, odmah iza Srpske napredne stranke i daleko iznad Socijalističke partije. Mi zovemo parlamentarne stranke, ne upravljamo se istraživanjima. Da li je to normalno da nijedan lider Saveza za Srbiju ne može da gosti u nijednoj političkoj emisiji već 8 meseci? A šta je to? Dakle, da dozvolite da se vratim na poentu. Ako nema dijaloga o ključnim aktuelnim temama, ako ne možemo da razgovaramo o tome, primjera radi, zašto nam odlaze medicinske sestre i lekari iz države? Ko će da nas leči za nekoliko meseci i godina? Ako ne možemo da razgovaramo o tome zašto nema većih subvencija za poljoprivrednike, zašto je cena dizel goriva najveća u Evropi, zašto pljačkate, kako ste napunili budžet, tako što ste smanjili plate i penzije, a povećali poreze, takse, akcize, poreze na imovinu mnogo i cenu goriva. Mnogo stvari ste izneli. Dakle, to su teme. Ali šta je poenta? Ako o tome ne možemo da razgovaramo ni u Narodnoj skupštini, ni na velikim beogradskim televizijama, onda, naravno, raste društvena tenzija. Znači, morate osloboditi medije za dijalog. Morate dozvoliti sučeljavanje vlasti i opozicije. Morate vi u Dnevniku 2 nekada preneti da je opozicija imala neku aktivnost. Evo, tu ste, gospodine Obradoviću, sučelite se večeras. Znate šta? Prvi put posle 8 meseci. Nemojte glumiti objektivnost jednom godišnju. Evo, krenula je emisija pre 3 nedelje. U isto vreme smo gostovali posle. Ali vrlo je jednostavna stvar. Morate u Dnevniku 2 dozvoliti se čuje drugačije mišljenje. Nema ga Olivera. Nema ga godinama. Od kada je Aleksandar Vučić došao na vlast i od kada Dragan Bujošević i Nenad Ilija Stefanović služe kao najgore sluge i sram srpskog novinarstva Aleksandru Vučiću. Ne smemo to da dozvolimo. Molim vas, nemojte. Pa čekajte. U studiju RTS-a izgovarati takve kvalifikacije, ja vas molim. Pa čekajte, hoćete da ja primim vašu milostinju što ste me pozvali jednom godišnje da budem zadovoljan? Gospodine, svako veče morate omogućiti opoziciji. Olivera, svako veče morate omogućiti opoziciji u Dnevniku 2 da se čuje. To kad biste vi uređivali televiziju, verovatno bi bilo tako. Gospođo Obradović, da li su ovo teme koje su važne za građane Srbije i važno je da postoji dijalog vlasti i opozicije, odnosno svih društvenih aktera na te teme? Pa jako bi bilo dobro da bude dijalog i da ponovim da se uvažavamo. Uvažavamo se time što iznosim činjenice i argumente. A sa druge strane, ako će neko uporno da me vređa, da iznosi neistine, kao što to radi večeras gospodin Obradović u ovom posljednjem izlaganju, sve to da RTS nije onako kako ste vi zamišljali, da biste vi to drugačije uređivali, da vas nema, i sami znate da to nije istina. Dakle, svakodnevno parlament radi, u toku je redovno zasedanje na drugom programu RTS-a, uživo program. Mnoge političke informativne emisije idu u toku celog dana gdje se prenose najčešći incidenti, da ne kažem gluposti koje vi činite i izgovarate u parlamentu. A to što vi niste u programu sa vašim ozbiljnim ekonomskim programom, političkim programom, stranačkim programom, to je vaš problem. Vi sad kažete najveća snaga, Savez za Srbiju, mi smo ga već preimenovali Savez za silovanje i vešanje, kako narod već popularno zove zbog vaših izjava. Dakle, a vama je problem da izađete kao druga najveća snaga na 4 mesta lokalnih izbora, dakle Kula, Kladovo, Lučani, Doljevac. Hoću da kažem zbog građana, tu ima recimo od 15 do 30 hiljada birača po opštinama. Dakle, to je nešto oko 90 hiljada birača u te 4 opštine. I to je problem Savezu za Srbiju da izađe na ta 4 mesta kao druga najveća snaga u Srbiji. Tu nešto nije u redu. I bila sam u informativnoj službi Srpske napredne stranke dok smo bili u opoziciji. U medijima smo imali mesečno 1 minut. Ja sam merila vreme. 15 sekundi su puštali kadrove gde smo se okupili i ništa više, mala pokrivalica. I uprkos tome uspeli smo radom na terenu, a to ono što jeste najteže, zaista ići i razgovarati s ljudima, gledati ih u oči i obećavati im nešto što će biti realnost. Znate, kad vi pogledate srpskog seljaka i radnika u oči i kad vi njemu izgovorite laž, to će vam se vratiti kao strašan bumerang.
U politici ljudi ne tolerišu laž i lažna obećanja. I to je ono što je rezultat naše stranke i što su naši rezultati, naravno i koalicije u kojoj smo mi, zbog čega ljudi uporno glasaju za nas. Mnogi lokalni izbori su se dogodili od 2008. pa i republički i predsjednički i građani su potvrdili da veruju i našim rezultatima i onim čemu smo obećavali. Gospodine Milićeviću... Evo ja čestitam, nazovite tom Savezu za Srbiju, na pobedi u Lučanima. Čestitam im, evo kažu, mi smo na nekom na nivou statističke greške, jedan od tih njihovih tamo lidera, ja više ne znam ni kako se zove, kaže na nivou statističke greške, ali čemu onda strah i nervoza od izbora? Ali čuli smo ovde nekoliko stvari. Kada je bio najveći medijski mrak u Srbiji? Pa upravo kada je vladala ona družina koja danas sedi u tom Savezu za Srbiju. Da li se tada moglo čuti u Srbiji drugačije mišljenje osim onog njihovog? Pa ste bili u koaliciji sa i glasali protiv zakona. Demokratskom strankom. I glasali protiv zakona. Ste bili u koaliciji sa Demokratskom strankom. I glasali protiv zakona o izmeni i dopune zakona o informisanju 2009. Dobro. Glasali protiv zakona jer smo rekli da je to udar na profesionalno i objektivno novinarstvo. I šta su građani imali od Kako oni koji sebe nazivaju Savezom za Srbiju vide danas... Što niste izašli iz vlade kada ste glasali protiv nekih rešenja? Kako oni vide slobodu medija? Tako što će angažovati batinaše da se obračunavaju sa novinarkama koje im nisu po volji? Tako što im neće dozvoljavati da ulaze na konferencije za štampu jer će im postavljati pitanja koje im ne odgovaraju? Tako što će doći pred javni servis da se bave uređivačkom politikom javnog servisa ili što će gasiti televiziju Pink, televiziju Happy? Tako što će želiti da uhapse novinare jednog od dnevnih listova? I ono što je najtragičnije i najlicemernije, tako što će doći pred nezavisne institucije poput REM-a, a ne želeći pri tome ni da pogledaju zakon o elektronskim medijima. Da. Ovde je više pitanja pomenuto. Pitanje Kosova i Metohije. Nije to dnevno politička tema na kojoj će se ubirati politički poeni. Hajde kod pitanja Kosova i Metohije. To je pitanje koje se tiče budućnosti Srbije. Hajde o tome da razgovaramo. Kad smo razgovarali o penzijama. Ne možete sve odjednom. Ajmo jedno po jedno pitanje. Dakle, jedno od tih ključnih državnih pitanja, pitanje Kosova i Metohije, može li se u ovakvom ambijentu razviti ozbiljan dijalog oko toga šta je rešenje? Pa jedini ambijent o kome se može razviti dijalog je parlament, Narodna skupština. Pod uslovom da svi mogu da kažu svoje mišljenje. Ali mi imamo tako restriktivan poslovnik da je to nemoguće. Apsolutno nemoguće. I onda čemu sednica na tu temu? Šta bi se moglo na njoj reći? Započeti raspravu i stati. Kao što smo mi u ovoj emisiji započeli raspravu i stali. Znate, nijedno pitanje ni u ovoj emisiji nećemo razmotriti do kraja. Jer se beži od teme. O Kosovo i Metohiji režim je nudio dijalog. Ali na koji način? Da mi idemo tamo negde da razgovaramo sa predstavnicima režima. To po meni nije nikakav dijalog. Dijalog u demokratskom društvu je samo javni dijalog. I da razmenimo onda mišljenje. Da iznesemo stavove. Dobro. Možda bismo se oko nečega i složili kad bismo bili u prilici da iznesemo mišljenje. Ali evo, ja ne mogu da idem u dijalog sa Aleksandrom Vučićem i rekao sam dok je kod njega u kabinetu zastava Evropske unije, ja neću da uđem u taj kabinet. Pa dobro, i ne odvija se dijalog u kabinetu, odvijao se u nekim salama. U kojim salama? U Skupštini nismo imali taj dijalog. Nije bilo ni jedne sednice na tu temu. Otkad je ovaj sastav parlamenta, mislim i otkad je ova vlast, ako me sećanje dobro služi. A imate mehanizam da zatražite sednicu na temu Kosova i Metohije? Ne vredi, nemamo dovoljno potpisa. Nemate? Jeste. A vidite kako prolaze sve ove opozicione inicijative za uvrštenje tačaka u dnevni red. Naravno, ima i neozbiljnih, ali mnoge ozbiljne se po automatizmu odbije. Nije važno. Parlamentarna većina može da odbije predlog. Ali parlamentarna većina mora da nam pruži šansu da dođemo do izražaja. Oni su se uhvatili za poslovnik koji su donele dosmanlije. I oni kažu, kad se obraćaju ovom drugom delu opozicije koji sad predstavlja Obradović, Boško Obradović, on se priklonio tom delu opozicije. Vi ste doneli ovaj poslovnik i šta sad hoćete? Vi ste najavili za ovu emisiju razgovor i o kodeksu poslaničkom. Šta znači taj kodeks? Ko će ga doneti? Opet većina. Većina se trudi samo da nas suzbije što više. A zašto već godinama? Kad bismo imali normalnu atmosferu i kad bi svi mogli da kažu sve što žele, sve bi bilo drugačije. Sednice bi duže trajale. Nekad bi bile danonoćne. Ne bi se donosili zakoni munjevitom brzinom, nego bi se jedan ili dva zakona donela na mesečnom nivou.
ali to bi onda bila ozbiljna Narodna skupština. A kad vi 40 zakona u okviru jedne rasprave spojite, pa i na brzinu donesete, šta ste uradili? Zašto? Čemu onda uopšte Narodna skupština? Mogla je vlada ispraviti te zakone i gotovo. Dobro, dobro. Dakle, pitanje Kosova i Metohije, pitanje Ustava, koji je sledeći veliki posao, da li u ovakvom ambijentu je moguće raspravljati o takvim pitanjima? Da li je neophodan konsenzus vlasti i opozicije oko tih važnih državnih pitanja? Pa pre svega je potrebno stvar isterati na čistac. Da li recimo koleginica Marija Obradović kao bivši član i funkcioner Demokratske stranke danas morate može da predstavlja Srpsku naprednu stranku? Morate tu da stanete, da li gospodin ne zato Milićić... što tu postoji problem, nego čekaj. Ponovo niste večeras... Evo ja sad ukuvati. Niste, izvinjavam se evo, ako sam napravila skupštini. Problem. Zato što mogu da reaguju, se često igraju ljudi sa tom pričom član Demokratske stranke. Ja bih jako volila da neko pokaže jednom dokaz, ne zato što je meni problem da li sam tamo bila, nego čisto zbog istine. Da vidite koliko analizirajte sve izjave gospodina Obradovića večeras. Sve su bile neistinite. Ne valjamo RTS jer sada Đilas više ne zarađuje onolike milione evra prodajući nemojte, sekunde i sada, naravno, važno je da sada nemojte. RTS kukate, nije dobar. Nemojte. Sam Boris Tadić ja je rekao 26... Dozvolite, ja neka završi, pa ćete vi. Dovoljno sam bila tolerantna, pojedo ste celu emisiju. To je slika parlamenta i to je slika radiotelevizije Srbije. Pustite, pustite gospodina Obradovića da završi. Znači, društvo vas tera da budete neprijatni i agresivni. Izvolite. Dakle, ovo je slika parlamenta Srbije. Opozicija ne može da dođe da reši, guši se svaka naša reč, ne može da se čuje drugačije mišljenje, budemo kažnjavani od strane predsedavajućeg, izbacivani sa sednica i vrši se jedno nasilje vladajuće većine. Dakle, ovdje je problem, da li neko ko je bivši član Demokratske stranke sada može da napada taj bivši režim? Da li neko kao gospodin Milićević koji sede u vlasti sa bivšim režimom može sada da napada bivši režim? Slušajte, ja razumijem zašto ste vi u savezu za Srbiju. To je to, znači ne može ni druga rečenica sa Đilasom, jer je dozvolite on da ja... vas jako lepo finansirao. U periodu kad ste bili mladi, kad ste počinjali sa politikom i vi ste u obavezi da se njemu zahvalite. Dozvolite da ja samo završim rečenicu. A to nisu male cifre. To je nekoliko stotina hiljada evra koje na perfidan način ulazi od tada u udruženje. Ja da sam juče umro, ja bi mislio da je Boška finansirao Koštunica. Da sam juče umro. I Koštunica, i Đilas. Koštunica. U parlament, ne sjećam se. Šta? Ko ih je uveo u parlament? Meni je drago. Ona je noć kad je Skot uzjako konja, a bi krenuo da zavodi red. Dozvolite, pa ne možete. Govorite tiho da vas građani čuju. Olivera, ako sam ja višak u emisiji, ako je emisija samo za vlast, vi recite da ja napustu rečenicu dva, tri puta. Znate kako, ako želite, vi ćete doneti moju člansku kartu ili evidenciju. Ajde da pogledamo i reklamu. Da li je moguće, Olivera, da ćete ovo dozvoliti? Da li vi govorite neistine? Cela jedna profesija da bi se na televiziji vam uklinuli okrugli stolovi režima i opozicije. A to je profesija političkih analitičara. I izludeše me ti politički analitičari koji u principu ni u čemu nemaju pojma, a o svemu govore. Dobro. Koji njega ne čitaju ni godišnje dve, tri, a o svemu znaju da govore. Pazite. Gde ćemo voditi? Dakle, ako smo imali neki tehnički sad problem, eventualno da govorimo o dijalogu vlasti i opozicije u vezi sa kosovskim pitanjem. Dakle, gde bi on trebalo da se vodi? Trebalo bi da se vodi u Narodnoj skupštini i da nas vlast informiše jednom u tri meseca, bar dokle su stigli ti pregovori. Ja se sećam kad god su išli naši predstavnici na pregovore kad smo bili u vladi Srbije, 98. 99. Odmah se držala sednica Narodne skupštine. Odmah se podnosio izveštaj. Šta može to biti tajno u tim pregovorima pa da narod ne zna? Dobro. Da li ste vi spremni za takvu debatu kad je reč i o Ustavu Srbije kao velikom državnom poslu koji nam sleduje, za koji je sam predsjednik rekao da je to nama sad sljedeći posao, veliki posao koji nas čeka. To je najavljeno kao veliki posao koji će Srbija morati da završi na evropskom putu. Nametnuo? Dakle, sami smo sebi nametnuli u skladu sa ciljevima da uđemo u Evropsku uniju. Vi sami sebi nametnuli, a ne mi. I sam predsjednik je rekao da ne bi bez konsenzusa trebalo da se završava takav državni posao. Da li ste spremni da razgovarate o tom pitanju?
Govoreći u ime Srpskog pokreta Dveri, ali i Saveza za Srbiju, ponavljam kao najveće opozicione grupe u ovom trenutku na srpskoj političkoj sceni, mi smo apsolutno spremni za svaku debatu, ali ona prvo mora da krene iz Narodne skupštine Republike Srbije, a onda mora da se preseli na javne medijske servise, na Radio Televiziju Srbije, na Radio Televiziju Vojvodine. Mora da se omogući svako veče da se čuje drugačije mišljenje i da se čuju sučeljavanje između vlasti i opozicije. Po konkretnim pitanjima. Konkretno, evo ovdje je pomenuta jedna veoma važna tema, to su nastupajući lokalni izbori u 4 opštine. Samo jedni su legitimni, zakoniti, redovni, a to su izbori u opštini Lučani. Tamo Savez za Srbiju po prvi put izlazi i veoma smo motivisani da pokažemo snagu Saveza za Srbiju na tim izborima. A to što je neko protivzakonito napravio reality show i izazvao izbore tamo gdje ih nema, a to su Kula, Kladovo i Doljevac, gde nema krize vlasti, gde vladajuća većina ima apsolutnu većinu, gde nema nijedan slobodni medij, gde nema fer i poštenih izbornih uslova i hoće od toga da skrene pažnju sa svojih loših rezultata u Dragačevu. E, to je pravo pitanje. Znači, zloupotrebljavaju se institucije. Znači, nijedna institucija više ne funkcioniše, sve je prešlo u ruke jednog čoveka i jedne političke stranke. I to je veliki problem. Znači, nema više normalnih medija, nema normalnih izbora, nema normalne parlamentarne debate i zaista tako deluje da naša vlast pomalo i nije normalna. On je stvarno 4-5 puta pomenuo da gospodin Marko Obradović sve vreme kuka o medijima. Pa on je opozicija i on koristi trenutak. Čekajte, ali on kuka o medijima u medijima? To smo večeras više puta konstatovali. Kažite. Upravo tako. Priča o nezakonitim izborima je nešto što je samo bajka. I vi ste sve vreme večera samo kukali onaj ko želi ozbiljno nešto da uradi. On ne sedi u ćošku i kuka. On kaže, slušaj, Kosovo je veliki, višedecenijski problem. Nemam važnije stvari od toga. Ko su ljudi koji su ključni donosioci odluka? Taj, taj i taj. Ovo su mesta. Sa njima sedim i pričam. Tu pomeram. Kosovo je priča iznad svega. Promena ustava, priča iznad svega. Sedim i ne zanima me koja je opozicija. Pozicija, izlazimo sa predlozima. Možda ima različitih predloga unutar pozicije, različitih stranak. I o svemu tome i razgovaramo. A vi ste odmah, znajući da nemate niti program, niti ideju, odmah brže bolje izašli. I odmah rekli, ne, nas nema u medijima. Pa građani po ceo dan slušaju da vas nema u medijima. Probajte večeras da iznesete 2-3 ideje koje su vaš program za rešenje bilo kog problema sa kojim se danas Srbija susreće. Mogu odmah biznis. Evo, sve ove pare iz budžeta, koje trenutno se daju u strani... Evo, dozvolite, pa ćete vi. Pa pitao me koleginica ove grupa parlamenta. I vi ste replicirali. Ja se zahvaljujem koleginici na pitanju. Dakle, sve što vladajuća stranka sada radi, dajući naše pare iz budžeta stranim investitorima, kada se Dveri i Savez za Srbiju budu pitali, mi ćemo te naše pare iz budžeta da damo domaćem privredniku i domaćem poljoprivredniku. Oni će da oteraju sve ove investitore, da ostane ljudi bez radnih mesta, to će najbolje biti. Neće narod, pitati. Za to pričam, da ih obavestite da gube radno mesto. Pesmice koje su naučene, koje se recituju i mi to slušamo svakodnevno u Skupštini, ali nikako ne vidimo alternativu reformskom kursu vlade Republike Srbije. I onda kad kažete oteli ste penzije, ali ne dajete nikakav konkretan predlog. Pojednostavljeno je gledanje kada kažete oteli ste penzije. Ne, to su mere koje su bile za spas srpske ekonomije, mere koje se tiču budućnosti Srbije i svakog građana Srbije. Što se tiče Kosova i Metohije, veoma kratko, predsjednik Srbije, vlada Republike Srbije, vode čini jedan hrabar i odlučan korak ka iznalaženju kompromisnog i pravičnog rešenja po pitanju Kosova i Metohije. Razgovor, ne sukob, razgovor da bi imali budućnost, dijalog, nema alternativu. Potpuno sam ubeđen, Srbija želi da pobeđuje u miru. Potpuno sam ubeđen da ćemo doći do rešenja koje će na najbolji način zaštititi nacionalne i državne interese, koje će zaštititi one koji žive na prostoru Kosova i Metohije i zaštititi dostojanstvo i integritet Republike Srbije. Što se tiče izbora, član 85 stav 2, gospodine Šešelj, ja nisam pravnik, vi me ispravite ako grešim, član 85 stav 2 zakona o lokalnim izborima kaže da se izbori raspisuju u lokalnoj samoupravi ukoliko se predsjednik opštine ne izabere u roku od mjesec dana. Ili se u određenom roku ne sazove sednica Skupštine. Tako, ili se ne usvoji budžet. To su tri uslova. Dakle, ovdje je ispunjen zakonski uslov. Ne izlazite na izbore zato što su oni neregularni i ne bojkotujete ih zbog toga, nego što znate da bi vaš rezultat bio jednak bojkotu. Da. A to je tako mali broj birača. To vi ste, gospodine Šešelj, spomenuli kodeks o ponašanju narodnih poslanika, koji već 8 godina Skupština nikako, iako su razne radne grupe bile obrazovane, poslednja se nijednom nije sastala. Zašto poslanici beže? To je tolika besmislica. Kakav kodeks? Mislim da nam ne treba nikakav kodeks. Pa čekajte, šta je poslovnik?
Dobro. Poslovnik je naš kodeks. Poslovnik je loš. Molim vas. Vi ste rekli da je poslovnik loš. Poslovnik je loš, pa da donesemo novi poslovnik. Svaki saziv Skupštine mora da donese novi, svoj poslovnik. Jeste uključeni u izradu novog poslovnika koji je najavila predsjednica parlamenta? Da, nisam ni čuo da je inicirana izrada. Krenuli za novi poslovnik, rekli bi evo vladajuća većina menja onako kako njima odgovara, zato smo i ostavili prethodni. Molim vas. Ne ostavlja se prethodni, nego se odmah formira radna grupa za izradu poslovnika. I prethodni se koristi prirodno mjesec, dva dana dok se novi ne uspije. To je vaše slobodno tumačenje, ne mora da znači da je istina. Da, ali ja sam profesor ustavnog prava. Ali zaista ste slobodno tumačili. Nikoga ne obavezuje mogu ja na promjenu nešto da poslovnika. Kažem ovdje. Idemo onda poslovnika. Kako nikoga ne obavezuje? Poslovnik važi za jedan skupštinski saziv. To je tradiciji parlamentarizma. Kako nikog ne obavezuje? A to je u tradiciji. Znači, sve što je u tradiciji parlamentarizma nas ne obavezuje. E sada, šta znači kodeks? Da je rečeno moralni kodeks, pa ajde de. Ali ovo je kodeks koji će nove kazne propisivati. Ovaj kodeks kaže kako mora... Pa neki postupci kako mora poslanik da bude obučen. Ja nikad neću imati novca kao Boško da obučem ovako luksuzno delo. I šta ću ja onda? Žena mi kupi polovno na buljaku. Dajte da mi pričamo nešto ozbiljno, zaista. Zaboravit će gledalci što se I ne mogu da poštujem kodeks. Kodeks je besmislica. Mora se doneti novi poslovnik u kome će sve biti precizirano. Kome će se isključiti novčano kažnjavanje poslanika, u kome će se obezbediti da poslanici mogu da govore. A pazite, i u ovom poslovniku ne postoji mogućnost da se spoji 40 tačaka dnevnog reda, nego može nekoliko, ako su iz iste oblasti, ako se zakoni nadovezuju, a mi imamo izbor pomoćnika guvernera Narodne banke i zakon o ovome i ovome, sve zajedno vodimo raspravu o 40 tačaka dnevnog reda. Znači, u tome je problem. Loš je poslovnik, treba ga promijeniti. A i ono što je dobro u ovom poslovniku, ne poštuje se. Moram da vas pitam za kraj emisije. Pošto je politička scena i javna scena tako duboko podeljena, koliko i kao vlast i kao opozicija snosite odgovornost za dodatne podele i u našem narodu? Pa evo, ja sam spreman da preuzmem svoj deo odgovornosti. Nama podele i sukobi u našem narodu apsolutno nisu potrebni. Mi moramo da prevaziđemo ovakvu trenutnu demokratsku nekulturu i ako treba da prvi dam doprinos i kao predsjednik Srpskog pokreta Dveri i šef poslaničke grupe Dveri u parlamentu, ali kao jedan od lidera Saveza za Srbiju, ja sam tu. Ali moram da imam nekoga sa druge strane. Dakle, mora i vladajuća većina da izađe jedan korak ispred i da kaže imate pravo na drugačije mišljenje. U ovom trenutku izgleda kao da opozicija ne sme da postoji, da treba se vratiti u jednopartijski sistem i da volimo Aleksandra Vučića kao najvećeg sina svih naroda i narodnosti i novi kult Josipa Broza Tita. Dakle, to nas ne vodi nikada. A ono kad si išao kod Vučića, mnogo si ga voleo, Boško. Sveća se ono kad si išao kod Vučića. Je sada Boško Obradović spomenuo da je on koordinator Saveza za Srbiju. Dozvolite, molim vas, dozvolite, pa nismo... Dobro je što je kolega Obradović pomenuo sada Savez za Srbiju i to da je on trenutno koordinator tog Saveza, jer je odlično da iskoristite šansu na internim sastancima, onda objasnite u javnosti zašto, od koga i kako je Vuk Jeremić za poslednje tri godine 7,5 miliona nemojte dolara to su takođe poslovi, na to su svoj poslovi račun za državne organe. Za međunarodni nisu, nisu za to tvrdnje za emisiju. Ne želite o tome evo, da govori? Ako bi, ne, ako bi neko ikada pozvao Vuka Jeremića na Radio Televiziju Srbije, on bi vjerojatno to objasnio. Ali, to, ali da nije pozvao. Ne vedem da bi objasnio. Dakle, koliko 7,5 miliona dolara i da to ne pitate zašto to vi za državne organe, gospođo Obradović. To je vama u redu. Ne može da vam odgovori, pretpostavljam. Morate dozvoliti drugoj strani da odgovori, a ne da... Ima jedna stvar koja je nesporna. Hvala vam, dragi moji gosti, na večerašnjem gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledoci, i želim vam laku noć. Ali izgleda da će morati da objasnimo.